Pozdrav svima, danas smo na oglednom polju u Binguli, parcela se nalazi u Binguli. Ovdje imamo poznati sortiment aksereala, 7 sorti pšenice uz neke novitete i tu smo da pogledamo šta je od toga najbolje i šta se najbolje prilagodilo kod nas na ovom terenu i ono što najbolje, sorta koja najbolje reaguje na našu agrotehniku. Ja sam Milanović Mladen iz Kukujevaca. Bavim se čisto ratarstvom, a već jedno 20-30 godina. Sejem kukuruz, pšenicu, šećernu repu, soju. Pa ovaj mi je ogled izgleda jako dobro. Sviđa mi se stvarno je dobro. Stvarno su domaćini pravi i pratim njihove njive gdje vidim stvarno to rade baš dobro. Pa sejem već jedno 4 godine vaše sorte. Počeo sam sa celule. Pretprošle godine sam imao baš rekordan prinos sa celule. Ove godine imamo Providence i Complete. Za sad je dobro. Ajde, malo ovi glodari su pravili štetu. Tako bilo je malo borbe s njima, a sad je dobro. Igor Franka, dolazim iz Erdevika, bavimo se stočarstvom, poljoprivredom, opseg stočarstva, tovna junac u pitanju, tako da eto, stočari smo više, mada ratari spadamo normalno, odrađujemo i ratarske poslove kako bi ih preranili normalno, jel? Sejemo sve što nam je potrebno u stočarstvu, znači kukuruz u prvom planu, imamo soje, imamo nešto ječma, sijemo i pšenicu, pa šta je znam, nekih 3-4 hektara pšenice sijemo celule i frenetik. Pokazali su nam se dobro, radimo u saradnji sa Mirkom Čikešom, pa preko njega smo došli do toga svega, normalno vidjeli smo šta nam je nešto najrentabilnije za naše uslove i naše podneblje, tako da eto sijemo. Pre 3 godine smo počeli vaše sorte da sijemo, tako da šta je znam, zadovoljni smo prinosima i kažemo stabilni su za naše podneblje, tako da eto sijemo njih. Da.